Školskim kalendarom za 2019. 2020. godinu za osnovne škole predviđeno je da se nastava završi 16. juna. Tako će biti i u osnovnoj školi Stanoje Glavaš u Glibovcu, gde se, kao i u drugim obrazovnim ustanovama, u proteklom periodu nastava održavala online zbog vanrednog stanja epidemije virusa COVID-19. Kako je protekla nastava u prethodnom periodu za učenike nižih razreda ove osnovne škole, u jutarnjem programu televizije Jesenica razgovaram sa mojim gošćama. U studiju su Mira Vasiljević i Snežana Vučetić, učiteljice osnovne škole Stanoje Glavaš u Glibovcu. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Mira, evo da se malo upoznamo, da malo kažemo. Vi ste učiteljica učenicima prvog razreda. Kako je s vama sve to izgledalo? 15. marta je uvedeno vanredno stanje. Morali ste sa tog direktno kontakta sa učenicima da pređete na online nastavu. Jeste, u vreme kada smo se taman opismenili i kada je trebalo da krenemo sa tim našim daljim usavršavanjem, pogotovo sa čitanjem, eto, dogodilo se to što se dogodilo i svi smo se našli pri tim novim izazovom, ali moram da kažem da smo se uspešno snašli, koliko mi kao nastavnici, tako i roditelji. U početku je bilo malo problema kako i šta, ali preko društvenih mreža, u stvari preko Viber grupe, koju mi već imamo odavno, slali smo ono što deca treba da rade. Deca su redovno pratila RTS, znači one časove koje su oni predvideli. Program se donekle poklapao, ono što se nije poklapalo, tu sam bila ja da dodam, da nešto oduzmem, već šta je trebalo, ali moram da kažem da su se deca izuzetno snašla i da na ovom uzrastu prvog razreda bila im je potrebna pomoć roditelja. Roditelji su tu odigrali veliku ulogu i zaista pomogli, zajedničkim snagama smo uspeli da privedemo nekako ovu nastavnu godinu kraju, iako ona još uvek traje, ali uspeli smo da ostvarimo sve ono što je predviđeno nastavnim planom i programom za prvi razred. Znači, deca su se opismenila. Jedino što je malo problem, kažem, čitanje. To je ono što nam nedostaje, ali smo se dogovorili da tokom leta stave akcenat na to. Da li ste možda naišli neke probleme u toj komunikaciji, u čitavom tom radu sa decom? Trebalo je odgovoriti, da li su na sve vaše zahteve deca uz pomoć roditelja odgovorila? Jesu, odgovarali su. Nije bilo problema, bilo je u početku, malo nisu svi imali internet, nisu svi imali uređaje, ali posle jedno možda 5-6 dana sve to došlo na svoje. Deca su zaista redovno sve pisala, čak mnogo više nego da su bila u školi, znači mnogo više su bila opterećena i oni roditelji, ali uspjeli smo. To je, čini mi se, i dobra stvar, možda jedna, da su jednostavno deca radila uz kontrolu roditelja i da su malo više bili zajedno porodice. Eto, možda donela i nešto dobro ova čitava situacija. Snežana, yes, vi ste učiteljica budućim četvrtacima, je li tako? Dakle, učenici trećeg razreda su kod vas. Koliko ste imali đaka i kako ste vi funkcionisali? Našu malu, ali lepu grupu čini 9 dece, 5 devojčica i 4 dečaka. Nas je epidemija prekinula u jednom jako lepom trenutku tadašnjem. Mi smo se pripremali za rekreativnu nastavu. Nedelju dana posle objavljivanja epidemije trebalo je da, tako da sve naše aktivnosti su bile dosta podređene i tome. Naravno, snašli smo se i moralo je da se snađemo onako kako smo mogli u tom trenutku. Podrška roditelja je bila značajna. Koristili smo Viber grupu, mail. Kolege su koristile i dostupne platforme. Podrška roditelja nam je mnogo značila. To deca ovog uzrasta prosto ne mogu sama. Tako da mi smo slali ono što je trebalo da urade. Roditelji s njima to kuće odradili, pratili dinamiku. Bilo je teško u prvom trenutku i meru odrediti da li je previše za decu, da li je premalo. A svima nam je bio cilj da se nastavi kontinuitet. Tako da nije bilo velikih problema.
Evo, vaše kolege koje su dolazile ovde u studiju uvek su govorili da ništa ne može da zameni taj kontakt između nastavnika, učitelja, profesora i deteta. Vi ste malo drugačije komunicirali. Da li su deca možda više naučila? Da li mislite da su savladala sve ono što je potrebno i da li su možda ovog puta malo bolje ocene? Bolje ocene svakako, ali naravno u zaključnu ocenu ulaze ocene od 1. septembra. Naučili su oni puno toga, možda toga i vezanog za nastavu i za školu, a verujem puno toga i životnih situacija su ovom prilikom naučili dosta toga. Čini mi se da se mnogo više sada koristila ta savremena tehnologija i nekako možda ste verovatno ste vi već i uvodili takvu nastavu u svojim odeljenjima. Miro, vi kao u prvom razredu, da, digitalni udžbenici od 1. septembra su aktivirani, tako da su, mi smo redovno na časovima nastavih koristili pri provjeri znanja na času, pri prikazivanju nastavnih sadržaja, ali su i deca kod kuće mogla da vežbaju, da koriste isto digitalne udžbenike, tako da nam je to bila velika pomoć u ovom trenutku. Evo, pomenuli ste malo čas da ste našli u situaciji kada se odlaže rekreativna nastava. Dakle, šta će biti sa rekreativnom nastavom? Imate li te informacije ili ćete možda sačekati narednu školsku godinu? Za sada nemamo informacije, ove koje čujemo na preko medija, tako da očekujemo, pošto smo i mi ovih dana učestalije posećujemo školu, tako da verovatno će nešto i od toga biti na dnevnom redu. Za sada nemamo informacije da li će se održati eventualno, pošto su sada dozvoljene izvođenje đačkih ekskurzija i kao što sam čula škole u prirodi, da li će tako biti i kod nas, zaista ne znam. Ostaje da se vidi, prati se situacija. Tako je. E sad, ja sam rekla malo što 16. juna se zvanično završava nastava u osnovnim školama. Šta je ovih dana aktuelno? Evo, čuli smo da ste malo više ovih dana u školi, to je ono sad zaključivanje ocjena, završavanje nastave, pretpostavljam da je tako i kod vas. I kod nas sada je akcenat stavljen na 8. razred, znači njihova pripremna nastava, odnosno polaganje probnog prijemnog završnog ispita u utorak kada je bilo u školi, polaganje. Nazve smo i dežurale, ove godine imamo 17 osmaka, znači bili su podeljeni u dve učionice, onako kako je to po novim propisima i shodno ovoj situaciji dato. Deca su se snašla, odradili su lepo, ispoštovali smo sve propise koji su dati i kolege sada u ovom periodu drže sa njima pripremnu nastavu za onaj pravi završni ispit koji sledi. A što se tiče drugih aktivnosti, slede nam sednice, nastavnička veća, znači opet vezano za 8. razred, ovo je period davanja predloga zaključnih ocena, tako da do 16. juna smo i u kontaktu sa decom, sa učenicima, a svakako mi radimo školska godina traje do 31. augusta. Snežana, evo čuli smo da ste bili na dežurstvu, kako je vama izgledao taj probni test iz matematike? Evo, mi smo u studiju nedavno imali i pedagoga koja je pojašnjavala čitavu tu proceduru. Malo je, čini mi se, komplikovanije bila situacija, a da li to očekuje osmake i na probnom, tačnije na završnom ispitu maloj maturi? Tako je, probni ispit je u stvari osmišljen kao simulacija pravog završnog ispita. Jeste, mi imamo dugogodišnje iskustvo što se tiče dežurstava na završnim ispitima, tako da taj deo vezan za administraciju, za tehničke stvari, dosta izmenjen u poređenju sa proteklim godinama. Jeste bio problem, ali pročitale smo uputstva, pogledale video koji je namenjen nastavnicima koji će dežurati na probnom, završnom i na pravnom, završnom ispitu, tako da mislim da smo se uglavnom snašli. Da je ispunjena misija što se probnog ispita tako, tiče. Tako je. Deca kao i svih ovih godina, njima se objasni šta da rade, naravno, bile tu i trema, ali ja mislim da će to sve proteći onako kako je osmišljeno. Evo, kažete, od 17 osmaka, ali vaša škola se priprema i za novu generaciju đaka prvaka. Vi imate 14 prvaka, je tako? Koliko će biti sledeće? Sledeće godine, nažalost, 7 prvaka. U
kao i svuda, trend je opadanja dece, odnosno sve manje dece u razredima. Eto, znači od 17 osmaka koji izlaze dolazi samo 7 prvaka, ali nadamo se da će narednih godina biti i više dece. Naravno, škola je spremna da prihvati decu, poziva sve koji žele da dođu, da vide našu školu, da posete, da upišu svoju decu u školu, jer škola je zaista... Spremna je škola, je li tako? A da. Kad govorimo da je spremna škola, dakle, radi se i na sređivanju samog objekta, šta je urađeno, evo da kažemo, čime možete da se pohvalite? Jeste, evo, tokom ove pandemije u školi je dovršen sprat koji je bio odavno zamišljen kao neka mini sala za fizičko vaspitanje koju nismo imali svih ovih godina i sada je sve to dovršeno, trebalo bi samo grejanje da se uvede i dobili smo još jednu učionicu na spratu, tako da će nam rad biti lakši, lepši i povoljniji, ne samo za nas, nego i za decu i za sve. I da ćete narednu školsku godinu dočekati spremni, da ovakvih situacija se više neće dešavati, da ćete ipak imati svoje đake u školskim klupama, vi sa četvrtacima, a vi sa drugacima. To je želja svih nas.